Opa! Izgleda da je tolstolobik. Tolstolobik. Latinski hipophthalmictis nobilis. Maksimalna težina do 40 kg. Pomagajte, bre! Biće da je šaran! Šaran. Za svakog ponešto. Internet za sve. Uz VIP online tarife. Najbolja ponuda. 3 GB za samo 290 dinara mesečno. VIP. Druga priča. Opa, imaš već 28 lajkova i 3 šera.